Ćao ljudi, sad ću vam pokažem moje dvorište, moju kuću, moju sobu. I moje gene napitke. I mog brata. Maži. Gene napitke. Sad ću da vam pokažem. Ovo je moj motor, to jest moj motor, kultivator, šta god je. Ovo je moje dvorište. Ovo je moj napitak. Ovo je moj ludi brat. On ima 11 godina. Gore mi živi stric. Kao što vidim. Sad ću da vam pokažem mali pilić. Vidite, ovo je moj bicikli. Okay. Medo! Sad da mi ne odu moji kućni bici. Sad ću vam pokažem mojeg psa. Medo! Evo je, ovo je moja Meda. Medo! Ona se zove Meda, a žensko je... Gdje si, Medo? Ništa. Snimamo. Moj brat ide za mnom. Što? Pa ja imam isto. Ovo je moj stric go. Gdje mene kod? Ovo je moja njiva. I ovo sad idemo ka moje kući gore. Ne, ovako. Ne, dobro. A meni je kod. Ovo je moja terasa. Povodac od psa. A ovo sam ja. Hrana od moje kuće. Vidite mojeg brata. I evo je Meda. Ne. Ovo je hodnik. Moj brat i dalje gubi. Kupatilo. Jakne. Ovo je moja soba. To je od mog brata. Sad ćemo im nešto da varimo. Ovo su stvari od mog brata. I to je to. Još moja stvar. Ćao. Ne, čao.